S obzirom na to da jeste zaista kontradiktorno. Dakle, oduzmete dete nekoj porodici koja nema dovoljno sredstava i zaista živi u lošim uslovima, ali onda to dete isto date u hraniteljsku porodicu i date poprilično veliku sumu na mesečnom nivou za to dete. Zbog čega onda ne usmeriti, naravno, to se svi pitamo, ne usmeriti taj novac odmah u biološku Nismo dobili porodicu. odgovor na ta pitanja. Mislim da je jednom ili dva put u javnosti Dušan Vulović iz ministarstva odgovarao na ta pitanja i nonšalantno je rekao, pa ako roditelji ne mogu da obezbede detetu, ne treba ni da imaju dete. Tako je to bilo. Ne može da obezbedi, ali šta da obezbediš detetu? Dakle, ovaj zadnji slučaj o kome ću verovatno pričati, najveća zamerka je bila što kuće nema vodu. Ja se pitam naše babe, kako su se podizale, da li je bilo vode u svim kućama. Dakle, koji su to kriterijumi centra za socijalni rad koji vi morate da ispunite da biste mogli da zadržite svoje dete? Hraniteljstvo je bukvalno razvijeno u jednu vrstu biznisa, jer vi ne samo što imate 50.000 dinara. Najčešće hraniteljske porodice čuvaju dvoje ili troje dece i to je onda 150.000 dinara. I ne samo to, već imaju i socijalno i radni staž. Dakle, to je posao. Nije to ono kao, ja, mi smo, znate, volimo decu i tako dalje, pa smo ih primili od svojih para i ih hranimo. Ne, oni imaju i zaradu i imaju i staž, dakle, to je jednostavno posao. Tim ljudima se isplati da se drugima oduzimaju deca, da oni od toga žive, dakle, i to rade. A koliko sam čula, to su neproverene informacije, ali eto, kruže neke stvari da se čak i neki procena daje ljudima koji vam omoguće da vi primite dete u hraniteljsku porodicu, Pa dobro, korupcija je što bi... sastavni deo našeg društva, Apsolutno. I onda tako moramo da me biti to apsolutno stvarno ne naivni da iznenađuje. kažemo da to nije tako i da su to teorije Da. zavere. To pre svega treba ispitati vrlo dobro. Ovo što ste vi rekli je sasvim nelogično. Mi smo zato tu peticiju i napisali gde tražimo da se ta sredstva usmere Ali ono što roditeljima, jeste... odnosno da se roditeljima pomogne, nađe posao ukoliko je već ta situacija loša. E sad, ako baš vidite da roditelj neće, pa neće ništa da uradi, to je već druga stvar. Ali mi do sada nismo videli takve slučajeve. Ali recite vi nama, da li ta deca uvek ostanu u hraniteljskim porodicama? Pa evo, mala Marija je ostala prilično dugo, ne ostanu uvek, dakle, povede se taj sudski postupak, koliko je meni poznato, i onda se odlučuje da li da se dete vrati ili da se liše roditeljskog prava i da se na usvojenje da. Najčešće bude ovo drugo, dakle, da se ta deca ipak daju na usvojenje. Skoro je neko rekao da je neko je rekao, ne volim kad nemam podatak konkretan, ali na nacionalnoj frekvenciji da je 240-oro dece čeka na usvajanje u inostranstvu. Naše drugo pitanje je bilo iz te peticije i zahtev zašto se daju deca na usvajanje u inostranstvo kada znamo i lično mnoge parove u Srbiji koji žele da usvoje dete. Dakle, da li je neophodno da strani državljani koji bukvalno dođu jednom ovde i odvedu dete usvajaju našu decu, jer znamo da je Putin to drugačije rešio nakon onog ubistva dečaka, da je on zabranio da se ruska deca izvoze, da tako kažemo, u inostranstvo, a mi u Srbiji imamo potpisane ugovore sa 7 agencija privatnih za Usvojenje. posredovanje, kako god mi to nazvali, gde se ta njihova usluga, dakle, naplaćuje. Ako ste vi neki stranac, vi platite toj agenciji da vam ona nađe dete iz Srbije, nekih 30.000, recimo, evra, i onda dođete i bukvalno prilikom jednog viđenja vi dete uzmete. A naši parovi se ovde godinama muče, testiraju, traže im ko zna kakve pretrage i testove da bi bili podobni za usvojitelje. I prema upravo istom tom zakonu o usvajanju dece, naša država apsolutno nema uvida šta se dešava sa tom decom kasnije, kada ona budu, odnosno nakon Jeste, usvojenja. to je ono što je zastrašujuće zaista, a to su dobili mislim da je profesor Milalačković pitala to prema informacijama od javnog značaja da i se kaže. Kažu da nakon godinu dana država ne zna šta se dešava sa tom decom, a ono što je moj advokat meni rekao, imala je jedan slučaj sličan, da je dete, tako je to oduzeto nekoj mladoj majici i dato u Švedsku, postoji mogućnost, nekom mladom bračnom paru, bilo je jako čudno, ljudi od 22-3 godine, pa mislim, mogli su još da probaju da imaju dece, da oni usvoje dete iz Srbije, bilo je čudno. Sve u svemu, dete je tamo pošlo i onda je postojala zebnja da je dete u stvari stavljeno tamo u njihovo to prihvatilište za decu, jer postoji u njihovom sad zakonu
i jedna začkoljica gde kaže ukoliko se dete dobro ne privikne na porodicu, ono ide u dom, ali ne vraća se u Srbiju, već ide u dom u Švedskoj. A znamo kako je sistem bar neverne tamo razvijen i koliko i naši ljudi, Rusi naročito, imaju problema sa njima. Dakle, mi imamo jednog našeg čoveka koji nam je svedočio da razvela se sa, u Norveškoj je to bila žena Norvežanka, oni su se razveli, ona više nije htela da se bavi decom jer se ponovo udala, mislim, jel? Njena stvar, službe nisu dozvolile da deca žive sa ocem, iako je on želao, iako su deca želela, već su hiljade kilometara bili udaljeni u nekom domu, bukvalno logoru za decu, odakle su bežala, pošto su deca bila starija, uđu recimo u autobus ili u voz, hoće da pobegnu kod oca, policija ih je vraćala. Dakle, to je taj sistem zaštite dece u Skandinaviji. Ja se plašim da on dolazi polako i kod nas, jer ove neke stvari ostaju bez pravog odjeka koje zaslužuju.